Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa emisijom U centru pažnje. A neurednost, kasno buđenje, psovke, cigarete, gazirana piće ili alkoholna pića samo su neke od stvari koje ljudi smatraju svojim lošim navikama. Mi smo prošetali ulicama grada Vranja i pitali naše sugrađane šta to oni smatraju svojim lošim navikama ili osobinama. Nemam lošu naviku, ja sam mnogo dobra po naravi, mislim, i sposobna sam za sve. Ne pušim, ja ne pijem kafu, nemam ništa neke tako. Ne znam stvarno šta da kažem. Lenjost. Slušam ženu, to su dobre navike. A lično šta biste vi izvolili, imate neku lošu naviku? Pa imam, tvrdoglav sam, mogu da se naljutim lako, prek sam. Nemam loše navike, sve je dobro. Svaki čovjek ima loše navike, mislim, ali sad koje da se setimo, u kom smislu? Pa, da li možda previše pijete kafu ili tako nešto slično? Pa ima i to. Sve radimo, sve. Pijemo, pa, pijemo kafu. Malo preterujemo, malo upijenje kafe, ali ne toliko, znaš, ono. Pa loše mane, kako da se izrazim sada za svoje loše mane, nicu za javnost. A vi, koje su vaše loše navike? Ba imam se neke loše, ali ne su sve baš loše, ima i dobre. A koju biste izvolili da mislite da nije dobra navika? A nije dobra navika što ja malo više popijem. Moji sljedeći gosti su fudbaleri OFK Vranje Bogdan Milković i Antić Luka, dobitnici sportskih nagrada. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I njihov trener Srđan Paunović. Dobar dan, dobrodošli. Evo na samom početku sve čestitke da čestitamo i vama. Dobitnici ste sportskih nagrada, mlade sportske nade grada Vranja. Da li ste očekivali nagradu? Pa, iskreno jesmo. Koliko dugo treniraš fudbal? 7 godina. I? Pa, redovan sam na treninzima, treniram. Evo da čujemo Luku. Pa ja treniram od 5. godine, 6 godina. I ja mislim da sam zaslužio zato što vredno sam radio. Šta vi kažete, da li su zaslužili? Pa u svakom slučaju jesu. Mm-hmm. Bogdan je u svim selekcijama regiona Istočne Srbije, u njegov uzrast, znači uvek je pozivan i svega akcije kad Fudbalski savez organizovan je prisutan. Mali Luke, čuli ste, od 5 godina s nama, izuzetan kao dečko, izuzetno posvećen radu, dobar učenik, tako da su s pravom i ove godine poneli tu priznanje za sportsku nadu grada Vranja. Kako ste se baš odlučili da sport kojim ćete se baviti bude fudbal? Pa odlučili smo se po svojim precima. Oni su trenili pa imamo da nasledimo nešto. Pa ja sam ovo primetio, sam ljubav prema fudbalu i počeo sam da treniram. Jel te lepo dok treniraš? Da, pa naravno. Da. Nije naporno? Pa ne. Nije ni zahtevno, ni teško? Ne, ali ovo trener nam isto govori, zato što mi mora da se naučimo da igram futbol i tako. Je li ovo motivacija da i dalje radite i da postižete rezultate? Pa meni je naravno, naravno. Ja ću dalje da se igram futbol i bavim futbola. Pa ovo je motivacija za dalji rad i za dalji rad treniranja. I idemo dalje. Evo da čujemo i trenera, šta on vama savjetuje tako kad imate neke važne utakmice, šta im često kažete, šta je najbitnije? Pa najbitnije je da su redovni na treninzima, da su posvećeni radu, a rezultati, uspjeh će da dođe. Znači, ako rade iskreno, pošteno, odnose se pošteno prema radu u klubu, u školi, to će rezultat da dođe, kao što je kod njih i došao. Da li je trener strog? Pa ne baš, ali ponekad, zato što mi moramo da naučimo. I zato. Pa vidite, pa nekad trener traži da uradimo ono što, da prikažemo ono što radimo na treninzima i mi se trudimo da to bude A šta to trener vas savjetuje? Eto, da čujemo i njega, koje to savjete on vama najčešće daje? Pa savjetujemo i ko
Kod nas je na prvom mestu u klubu zdravlje, škola, pa onda fudbal. Znači, radom kod nas u klubu i da savjetujemo svu decu da se bave bilo kojim sportom. Oni su izabrali, po meni, jedan od najljepših sportova da se bave fudbalom. Treniranjem fudbal stiču prave snage, prave vrednosti, dobiju, znači, veoma su dobri ljudi, izrastu dobre ljude, socijalizuju se, steknu dobre prijatelje i za srednju školu, za fakultet, kasnije u celom životu, u svom daljem životu imaju prave prijatelje iskrene kroz sport. Zbog čega je to toliko bitno da deca od malih nogu krenu da treniraju neki sport i da se razvijaju, je samim tim i da usvajaju te zdrave stilove života? Pa znate ono devizu u zdravom telu i zdrav duh. Znači sva ta deca koja se bave sportom, oni su u prednosu odnosno na svoje drugare. Znači vidite koliko je sad po istraživanjima ravni tabani kod dece, krive kičme, bavljenje sportom, sve se te anomalije izbegavaju. A ističu veoma dobre i zdrave navike, radne navike. Oni u stavu imaju trening u 8 sati, dođu posle treninga kući, doručkuju, imaju vreme za školu, pripreme se i onda... Kažem, bolje funkcionišu kad ujutru ustanu, odrade trening, kad se vrate kući orni, radosni. Tako da, mislim da je to jedan dobar, pravi način života da se bave sportom i koristit će im za bilo koji posao u životu. Kad imate neku utakmicu koja je važna, šta im često kažete? Je li bitno učestvovati ili pobediti? Čemu ih učite? Pa da vam kažem, najbitnije je da oni treniraju i da se bave takmičenjem, a rezultat dođe po sebi. Ako oni dobro rade, ako imaju pravi odnos prema treningu, prema radu, rezultat će da dođe. Znači, mi ih učimo da su oni, pre svega, dobri ljudi, zdravi momci, a rezultat će da dođe. Evo kao što smo sad imali prilike da vidimo. Evo da čujemo, koju školu idete? U Radoje Domanić. Koji si razred? Sedmi. U Ošvu Karadžić. Peti sam razred i teo bih da pozdravim peto i jedan, moje deljenje i razredu Milenu Stefanović. Kakva je tvoja razredna? Je li stroga? Ne, dobra je. Pa ponekad se viče kad nešto na decu, kad nešto, kad se izmotavaju na času. Pa dobro, to samo možda malo kad ste neposlušni. Da. Možda. To je opravdano. To je dobro. Evo, recite mi, kako postižete sve? Vredno radite i trenirate, škola, je li imate možda još neki hobi, neko interesovanje čime se bavite? Pa nemamo. Meni je u prvom planu fudbal, u drugom planu su izlasci u grad i tako. Na prvo mesto uvek fudbal. Da čujemo tebe. Pa meni je ovo na prvo mesto fudbal i škola. I tako ponekad izađem... napolje kad sam slobodan, kad uradim domaći, sve naučim, da se igram. Znači ima vremena i za igru. Da. Uvijek ima vremena za sve ako se dobro organizujete. Da. Evo da čujemo koji su dalji planovi kluba. Pa evo, mi za desetak dana krećemo sa Ligom pionira u regionu Istočne Srbije. Mlađa deca od 2012. do 2016. su završili prošlog vikenda takmičenje u mini-maxi ligi. Radimo 7 dana u nedelji. Ponedeljak, sreda, petak smo na gradskom stadionu sa pionirima, a sa mlađim kategorijama utorak, četvrtak i nedelja smo u sportskoj hali. Vikendi su nam zauzeti za utakmice, tako da oni imaju dosta obaveza što se tiče škole, što se tiče naše škole fudbala, ali uz dobru organizaciju postižu sve. Svi oni koji je to žele možda da vam se priključi i da postanu deo vašeg sportskog tima, kako to mogu da urade? Pa sva deca su nam dobrodošla od 7 godina do 15 godina. Mlađe kategorije od 2012. i mlađe treniram u sportskoj hali, utorak, četvrtak, 8 časova ujutro i 15, a pioniri, znači 2011. 10. i 9. godište na gradskom stadionu, ponedeljak, sreda, petak, u 9 časova prepodne, u 15 posle podne. Dobrodošli su nam sva deca. Rekli ste mi pre nego što smo počeli emisiju da se pripremate za sezonu. Pa evo, narednog vikenda kreće nam Liga pionira, druga Liga RIS, tako da mislim da su momci spremni, krećemo, igramo jednu lepu utakmicu sa vršnjacima iz našeg grada, sa školom fudbala Prestiž, tako da
nadam se da će da bude dobra utakmica i da se oni dobro druže. Jeste spremni? Jesmo. Biće prijateljska? Pa prava, prvenstveno prijateljska. Hvala vam puno što ste bili danas moji gosti. Ja vam želim puno uspeha. Naravno vama da ostvarite još puno, puno nagrada i da se viđemo ovde kod nas. Hvala. I da slušate trenera obavezno. Hvala i vama na pozivu. Hvala puno.